U gazdinstvu Pešića u selu Stup u Sjenici kažu da ove zime nije bilo problema sa stokom. Zabilježene su veoma niske temperature, međutim, one nisu naštetile stočarima. U tom tradicionalno veoma hladnom kraju uvijek spremno dočekuju zimske dane. Utople štale i obezbijede dovoljno hrane za stoku. Radi se od rane zore do mraka. Nema odmora. Stoka mora da se namiri. Pešići u štali imaju 10 rasnih krava. Ovde zna da bude 20 dana minus 20. Tako da ovo ako ne utoplimo, uglavnom vodimo računa o tome da to bude tako. Na pešteri su najoštrije zime. Zato je važno da štala uvek bude topla. Zaledi, evo ovo je sve ovde unutra i znaju ove prve pojilice ovde do vrata, znaju da zalede. To mora se razledi i sve, znali su bogom i cevi da pucaju, ali ono, vruće vode, ja. Sad vruća voda, jer ovi muzni aparati, sve ovo mora da se opere toplom vodom. Krave podnose temperaturu do minus 10. Svaki dan sa višim temperaturama one provode na polju. Mnogo im je dobro ovako da se puste, malo i da što kažu, prodišu malo napolje. Zbog koliko god je toplo u štali, tamo je vlaga, tamo je zatvoreno. Obezbedili smo, ja mislim da imamo oko 5-6 hiljada bala ovde spakovano. Dosta sam im potrošio, toliko je bilo pred zimu. Ima ovdje dosta toga. Ima koliko zima traje, tako da... A ovde šest mjeseci nije zima, šest mjeseci jeste zima. Mladenova ćerka studira građevinu u Novom Sadu. Stari sin je na poljoprivrednom fakultetu u Novom Pazaru. Želi da se bavi poljoprivredom. A mlađi također vidi svoj interes u stočarstvu. Položim kravama, nagrćem, pomožem ko može krava, to sam sve što treba. Mladi u Sjenici se ne libe ovog posla. Pa ne toliko, zato što je ovo stočarski kraj. Pomoć države uzgajivačima krupne stoke je veoma važna. Jer da nije subvencija, teško bi ovde ovoliki stočni fond mogao da opstane. I sve što valja mi primenimo. Savjetodavne službe također moram da pohvalim. Sve što ne znam, ja njih pitam. Čuveni sjenički sir stiže u najrazličitije krajeve Srbije, zahvaljujući popularnoj internet prodaji. Sjenički sir uvek kažu da 20 bolesti leči. Telad pešeći prodaju nakupcima iz Vojvodine. Gledamo ono od dobre krave da ostavimo dobro tele i da to da bude rasa. To nam je prvo. Semenimo, ne držimo bika, nego uvek kvalitetno seme primenjujemo tu. Mladen voli često i da zapeva dok čuva stoku. To zapevate da daju više mleka. Pa nema, to se odmah pokaže i odmah bude. Da, to uvek prija i njima i meni.